Definitivno se može pomoći kod raznih bolesti, ali možda jednu stvar koja je po meni jako bitna i po čemu sam ja, recimo, to jedinstven, osim što sam spomenuo te planete i te stvari koje sam spomenuo, moram vam reći da kod mene nema nikakve razlike između terapije na daljinu i terapije kad ja položim ruku, dakle direktnim kontaktom. Zašto? Upravo zbog one rečenice koju sam rekao, svi moji tretmani se odvijaju uz božansko vodstvo. Dakle, ja sam osoba koja je u tom channelingu ili drugim riječima, ako je nekome lakše da shvati, neke stvari su mi dane,